Poštovani prijatelji, poštovani pratioci YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada, dozvolite mi da vas još jednom pozdravim i da izrazim nadu da uprkos ovim vremenima kada se planeta bori sa virusom COVID-19 i kada smo i mi ovde u sali Kulturnog centra grada Novog Sada uskraćeni za prisustvo publike, izražavam nadu da ćemo ipak ove trenutke podeliti na najbolji mogući način u druženju sa onim standardnim temama koje uvek volim da kandidujem, a to su teme iz oblasti političke teorije, političke filozofije, sociologije. Već smo u proteklim mesecima načeli jednu veoma zanimljivu temu ili da kažemo čak oblast, političku oblast, jednu od krucijalnih političkih oblasti koje se tiče oblika vladavine, oblika vlasti sa posebnim akcentom na onaj ili one oblike vlasti koji možda izazivaju i po najviše interesovanja kod istraživača i kod obične publike i ljudi zainteresovanih da same političke procese prate na nešto dublji način od dnevno-političkog praćenja događaja. Dakle, reč je o oblicima lične vlasti koji nesumnjivo zaokupljuju pažnju, koji su prisutni od kada je onih najrudimentarnijih prvobitnih ljudskih zajednica, ljudskih socijalnih tvorevina, dakle, još od predistorijskog perioda, da se podsjetimo, mi imamo na temeljima patrijarhalnog koncepta uređenja prvobitnih zajednica jedan princip, da kažemo, muškog starešine unutar roda plemena, pa kasnije i tih rudimentarnih mikrodržavnih zajednica u onim oblicima u kojim su te zajednice u tom periodu tada i postojale. Dakle, od prvobitnog muškog starešine plemena, pa preko oblika lične vlasti, kao što su faraonski oblik u Starom Egiptu, kao što je kralj u Mesopotamiji, pa preko rimskih modela, republikanskih izbora vladalaca, gde imamo jednu čudnu mešavinu republikanskih izabranih predstavnika koji manje više imaju carska ovlašćenja, pa pritome još i modela i oblika rimskog diktatora kao izborne funkcije, preko, naravno, za istoriju politike pa i ljudskog roda, naravno velikog Julija Cezara, koji uspostavlja jedan princip ozbiljnog imperatora koji iskoračuje iz onih okvira rimske običajnosti na isti onaj način kao što je to pre njega i naravno Aleksandar Veliki učinio, razorivši svojim principom i potrebom da stvori jednu svetsku državu kojom bi se vladalo iz jednog centra i sa jednog mesta, razorio stari grčki polis, u sklopu koga takođe smo prepoznavali određene oblike lične vlasti, kao što su pre svih oblici diktature, stvoreni kvarenjem principa monarhijskog i načela monarhijskog vladanja, koje su nam kod starih Grka znamo i iz prakse, a svakako i iz pera velikih mislilaca, pre svih Aristotela, podarili čuveni model brutalne lične vlasti koji su Grci označavali i nazivali tiranijom. Stari Rim u svojoj najdekadentnijoj fazi i prodorom hrišćanstva i sticanjem prava hrišćanstva na svoju legitimaciju kao oficijalne i zvanične religije Rimskog carstva, jednostavno raspršen po raznim provincijama po Evropi, gubi svoju moć, dolazi do niza ustupaka, kako smo to već i ranije napomenuli, i dolazi do Deoberinskog carstva na istočno i zapadno. To je već period kada snaga Rima slabi, kada Vatikan i Sveta Stolica pokušavaju da, promovišući hrišćanstvo kao univerzalnu religiju, na neki način ostvare najdominantniju ulogu i u domenima svetovne vlasti. Taj koncept dualizma, koji nastaje pre svega u zapadnom delu Evrope srednjega veka, iznedrio je, dakle, tu permanentnu borbu i taj rivalitet između duhovne i svetovne vlasti. Dakle, danas ćemo govoriti o nekim oblicima lične vlasti u srednjem veku i pre toga ćemo samo izneti nekoliko ključnih napomena o toj veoma dugoj epohi koju mnogi moderni istoričari, filozofi, sociolozi označavaju kao mračni period, ali uprkos tim odrednicama mi ćemo svakako ovaj srednji vek doživeti kao jedan veoma bogat period za izučavanje i promatranje ove naše oblasti koja se nas ovoga trenutka tiče, jer mislimo da je srednji vek upravo u domenu ličnog vladanja nad državama i podanicima bio jedna veoma bogata i izuzetno, možemo reći, izuzetno produktivna riznica. Dakle, šta je ključna odrednica srednjega veka? Ključna odrednica srednjeg veka je feudalizam. Feudalizam je jedan društveni oblik koji nastaje, pa možemo reći tu negde od nastanka nemačkog i francuskog kraljevstva i traje na raznim teritorijama i u različitim oblicima, pa može se reći sve do evropskog 18. veka. Srednji vek i feudalizam se prirodno naslanjaju na antički period, tako da nije ni malo čudno što se kako u domenu oblika lične vlasti, tako i u svim mogućim kulturološkim domenima toga doba osjeća jedan veliki, čak veoma izražen, pa možemo reći i presudan uticaj antičkih oblika, modela, principa, antičkih učenja u svim oblastima ljudskog bivstvovanja toga doba, jer ne treba zaboraviti da je pre svega starogrčka kultura kao temelj i savremene evropske kulture bila toliko dominantna da je i pokorena od strane Rima. Grčka kultura uspela i Veliko rimsko carstvo da helenizuje i da kulturološki model i princip, vlastiti princip, nametne i rimskom carstvu. Ti uticaji su se protezali kroz vreme i ostavljali su duboke tragove i u učenjima i delovanju, kako političkom, tako i svakom drugom, u feudalnom srednjem veku. Šta je feudalizam? Feudalizam je pre svega sistem koji počiva na ličnim sredstvima vladanja kada je reč o temi kojom se mi danas bavimo. Dakle, ličnim sredstvima vladanja u uslovima pre svega naturalne privrede. Naravno, jasno nam je da privredu, ekonomiju i uopšte tu oblast sticanja bogatstva ne možemo nikako posmatrati u savremenom ključu, nego upravo na onaj način kakav je on jedino mogao biti u tom periodu raspada Rimskog carstva i nastanka nove epohe u Evropi. Kako smo već rekli, hrišćanstvo kao zvanična religija, kako Rimskog carstva, tako i evropskog srednjeg veka, gradilo je svoju sve dominantniju poziciju u kraljevstvima tadašnje Evrope, tako da je praktično postojala jedna izuzetno tesna, u pojedinim momentima i neraskidiva veza između crkve i države, često se prožimajući međusobno i često se nije moglo ni razlučiti da li su svetovna i duhovna vlast jedno ili su pak odvojeno. Bilo je svakako i jednih i drugih slučajeva, bilo je kroz istorijsku praksu i političku praksu i raznih hibridnih, da tako kažemo, rešenja i momenata koji su bili mešavina unutar tih međusobnih prožimanja. Potrebno je za samu suštinu naše teme napomenuti da princip suvereniteta država, kakav mi danas poznajemo i kakav savremena politička teorija i praksa poznaju, u srednjem veku, naročito u periodu ranog srednjeg veka, nije postojao, nije bio shvaćen na ovaj naš savremeni način. Naime, suverenitet je bio nešto što se u tom periodu samo moglo sticati, da kažemo, nekom vrstom priznanja onog susednog slabijeg, tako da su i međudržavna trvenja i ratovi za prestiž, za osvajanje teritorije, za sticanje bogatstva bili veoma česta praksa i permanentno je postojala ta potreba da jedni dominiraju drugima. Poznato je da su Englezi dugo bili vazali francuskog kralja. Germanski carevi su imali nošeni tim svojim mitom o Svetom Rimskom carstvu germanske nacije i o potrebi da se vlada svetom, uvek taj neki politički princip u sebi su nosili, da kažemo, da su svi drugi dužni da se njima pokoravaju i da su oni jedini predodređeni da vladaju celim svetom. S druge strane, pak ni ambicije Vatikana, da kažemo papinske ambicije, ni malo nisu bile slabašne i malene, jer samom činjenicom da su monarsi uglavnom krunisani po milosti Božijoj i da je crkva uvek bila taj posrednik koji je tu milost Božiju prenosila na vladara, Vatikan je tu svakako očekivao da je svaki vladar bio dužan da se pokorava i njihovoj dogmi, njihovoj moći i njihovom uticaju. Tako da je, da kažemo, ta politička borba za prevlast, za dominaciju u periodima ranog pa i kasnijeg srednjeg veka uvek bila izuzetno dinamična. To su bili periodi velike turbulencije, periodi velikih ratova, periodi u kojima je princip dominacije jednih nad drugima bio jedini način da se suverenitet, da kažemo, ispolji i ostvari na neki validan i legitiman način. Kada je reč o zapadnoj Evropi, država srednjeg veka je u osnovi bila, kako to istorija kaže, lenski poredak. Šta znači lenski poredak? Leno, jeli? To je, možemo slobodno reći, neka vrsta rudimentarne pravne norme toga doba, na osnovu koje su se sticale određene privilegije od gospodara, kralja, veleposednika. Znači, po nekoj vrsti vertikale uvek su oni potčinjeni mogli da na osnovu lena ili tog prava dobiju određenu vrstu poseda, imetka ili bilo kojeg oblika onoga što mi danas nazivamo kapital. Država je pretežno počivala, dakle, na privatnom pravu. Kada kažemo privatnom pravu, onda svakako moramo imati u vidu da u pravnom smislu odnosi su bili jako slabo regulisani. Superiornost pojedinca, vladara, je najčešće bila ta kategorija koja je određivala i pravne odnose u određenoj državi. Oblasni zemljoposednici su uglavnom bili vezani za kralja i sticali su leno ili tu neku vrstu srednjevekovnog prava na osnovu položene zakletve gospodaru ili kralju ili caru. Sve je zavisilo od dobre volje kralja. Vlast je imala, da kažemo, privatni karakter, a zemlje i ljudi su bili, pa može se reći, neka vrsta porodičnog poseda kralja. Postojao je, dakle, taj neki odnos, horizontalni odnos, na relaciji s jedne strane gospodar, sa druge strane sluga. Dakle, i sve je bilo oročeno voljom i milošću vladara. Pa upravo i te privilegije i posedi koji su lenom sticani bili su u vlasništvu zemljoposednika samo dotle dok je postojala milost kralja i vladara, što govori da zakonodavstvo u nekom ozbiljnom smislu nije uopšte postojalo. Dakle, rekli smo da je u zapadnoevropskom feudalizmu rivalitet crkve i države bio permanentan. Pape su pokušavale sve da potčine, da utiču koliko god je moguće na svaki oblik svetovne vlasti i u velikoj meri i u, da kažemo, u velikom broju država to su i uspevali. Međutim, postojale su i države ranog srednjeg veka koje su za ono vreme imale, da kažemo, jedan uređeni sistem unutar same države. Kada kažemo uređeni sistem, mislimo na određeni stepen i jedan nivo, za ono vreme visok nivo uređene državne birokratije, državnog aparata, sa, naravno, dobro organizovanom vojskom kao represivnim aparatom dvora, i države ustrojene na takav način možda su se i po najbolji način uspevale odupreti ambicijama Vatikana da utiču na njihovu vladavinu i na odnose unutar njihovih država. To je bila i klica onoga što će kasnije vremenom u modernom dobu doći do onog momenta razdvajanja, jeli, svetovne i duhovne vlasti, do onoga što prepoznajemo kao proces sekularizacije. Dakle, kao što rekao smo, vlast je imala privatni karakter, a u srednjem veku, da, vlast je uglavnom, to je potrebno da naglasiti, patrimonijalna. Šta znači patrimonijalnost? To znači da je vlast, da se vlast vrši praktično na osnovu potpuno privatnog prava. Dakle, sve se u srednjem veku vrti oko samovolje pojedinca, oko samovolje samog vladara, i poseban naglasak se stavlja na poštovanju autoriteta samog monarha, jer kao što rekao smo, s jedne strane, on ima taj oreol božanske moći koju mu krunisanjem crkva pridodaje, koja mu praktično uvek korisno služi u odnosu prema svojim podčinjenima, prema podanicima, ali s druge strane, on svakako svojom moći, kao što vidimo, ima i mogućnost da se toj crkvi i odupire. Jedan od možda najekstremnijih primera je primer ruskog cara, koji je svoju celu državu i narod posmatrao kao neku vrstu ličnog poseda. Dakle, čak nije postojala ni ona neka, da kažemo, najosnovnija svest o samoj državi kao teritoriji, nego samo svest o vladanju nad sopstvenim posedom, i sve što je na posedu bilo, ruski car je doživljavao kao svoje neprikosnoveno vlasništvo. Monarhija je, naravno, bila gotovo jedini oblik vlasti, i kada je reč o tituliranju, uglavnom je funkcionisala u formi kraljevstava ili carevina. Kada je reč o tom čuvenom odnosu crkvene i političke moći u srednjem veku, on može biti dvojak. On može biti teokratski s jedne strane, to znači kada sveštenik obavlja ulogu kralja. S druge strane, on može biti cezaropapistički. To je oblik vladavine kada svetovni vladar ujedno i najviši crkveni velikodostojnik. I nešto ćemo ovom prilikom više reći o cezaropapizmu, dakle, o tom drugom modelu odnosa crkvene i političke moći u srednjem veku. Pominjali smo uglavnom, jeli, u ovom uvodnom delu, koje su to bile karakteristike oblika lične vlasti i odnosa unutar država na teritoriji zapadne Evrope, dok model cezaropapizma na neki način možemo, ne baš isključivo, ali u najvećoj meri, vezati za istok Evrope. On se pre svega pojavljuje u Vizantiji, pojavljuje se, dakle, u Rusiji, i oblik cezaropapizma prisutan je i u državnim oblicima orijentalnih muslimanskih sultanata. Cezaropapistički režim lične vlasti se odnosi prema crkvenim stvarima kao prema jednoj oblasti političke uprave. Dakle, mi moramo, kada posmatramo cezaropapizam, uvek to imati u vidu, da su za vladara, koji je, jeli, ujedno i nosilac crkvene vlasti, duhovna i svetovna vlast praktično dva stuba na kojima počiva njegova vlast i na kojima počiva država kojom upravlja. Cezaropapizam je u različitim oblicima prisutan u srednjem veku, jeli? I rekli smo da, osim Vizantije, Ruskog carstva i istočnjačkih sultanata, prisutan je u Franačkom kraljevstvu na zapadu Evrope, ali je prisutan na neki način i u novom veku. Naime, model cezaropapizma se zadržao u carskoj Rusiji i bio je prisutan u apsolutističkim monarhijama na evropskom kontinentu. Sam pojam cezaropapizma nastao je na jedan relativno, da kažemo, bizaran način. Naime, u periodu ranog sukoba katolika i pravoslavaca, pravoslavci su odnos, ili da kažemo model vlasti koji je zagovaran i koji je funkcionisao u Vatikanu, pa u određenoj meri i u državama tadašnje zapadne Evrope, nazivali papizam u jednom podrugljivom smislu. Katolici, da bi im na to odgovorili, model vlasti u Vizantiji i u istočnim provincijama Evrope nazivali su cezaropapizam, aludirajući, jeli, na svemoć vlasti velikog čuvenog rimskog imperatora. U nekom izvornom smislu ovaj pojam, pojam cezaropapizma, označava neograničenu vlast cara nad crkvom. Dakle, uvek moramo imati u vidu, kada kažemo cezaropapizam, da nikada taj pojam ne možemo sagledavati, promišljati samo u jednom domenu svetovne vlasti, nego ga uvek moramo posmatrati kao par sa svetovnom vlašću, dakle, kao zajedništvo s jedne strane crkvene, s druge svetovne vlasti. Dakle, u cezaropapizmu car nije glava crkve. U cezaropapizmu car je njen gospodar. Car je gospodar crkve. U Vizantiji Možda je, da kažemo, u tom hrišćanskom svetu Cezaropapizam možda i ostavio po najjače i najdublje tragove. Vizantija kao jedan ozbiljan državni konglomerat, kao jedna mega država ranog srednjeg veka, nastaje kao spoj nekoliko tradicija, kultura i praktično to prožimanje više nacionalno, više kulturno je uspelo da stvori jednu državu kao, da kažemo, vid istočnog rimskog carstva, koje je ne samo gospodarilo istokom Evrope, nego imalo pretenzije takođe da sebe postavi kao jednu svetsku državu. Uostalom, u svojoj političkoj praksi i nadmenosti vizantijskih vladara uvek je lebdila ta potreba i uvek je nekako taj duh bio prisutan da je Vizantija izabrana da upravlja svetom i da njoj moraju svi drugi da se pokoravaju. Kada je reč o osnovnim karakteristikama Cezaropapizma u Vizantiji, ili da kažemo o apsolutnoj ličnoj vlasti vizantijskog cara ili Vasilevsa, kako se često nazivao, a vidjet ćemo i zašto, ta lična vlast utemeljena je na određenim izvorima ili principima. Kao prvo, smatralo se da je car naslednik rimskih imperatora i kao takav on je vrhovni zapovednik vojske i posrednik celokupne zakonodavne sile. Dakle, car je smatran živim zakonom. Kao dva, car je Vasilevs, kao što rekao smo, a to znači nastavljač naročite grčke vladarske tradicije, dakle car je i poglavar Grka. Treći princip na kome je utemeljena apsolutna lična vlast vizantijskog cara, dakle on preuzima univerzalnu istočnjačku pretenziju na vlast nad svetom, kao što rekao smo, i samim tim car se smatra kosmokratorom, dakle svetskim vladarom. I napokon, kao četvrta karakteristika, hrišćanstvo vizantijskom caru pruža božansko pravo vlasti. Car je isapostolos, to jest apostolu nalik. Dakle, ne možemo reći da, kao u drevnim starim civilizacijama, vizantijski car sebi pridaje, da kažemo, božanski lik, jer to svakako već u sve prisutnosti hrišćanske dogme i hrišćanskog principa više nikako nije bilo moguće, ali u tom naletu samovlašća i u potrebi da se, da kažemo, tehnologija vlasti dovede do savršenstva i da se podanicima lakše upravlja, ovaj pridev apostolu nalik na neki način kao da nam želi da kaže, ili kao da podanicima vizantijskog cara želi da saopšti da je car nešto što je najbliže Bogu. Carigrad kao administrativni centar Vizantije je zaista bio jedan, može se reći, kultni grad za vizantijsku civilizaciju, vizantijsku državu. Postojalo je jedno shvatanje da je Carigrad zaista centar sveta toga doba. Od karakteristika koje treba takođe još pobrojati, a vezanih za sam način na koji je lična vlast u Vizantiji u toj formi cezaropapizma funkcionisala, su ta neka pojašnjenja, dakle, odnosa samog vizantijskog cara i crkve. Dakle, car je bio hrišćanin, kao što rekosmo, i car kao hrišćanin je bio podređen u tom nekom duhovnom smislu patrijarhu, ali je zato patrijarh kao podanik carstva bio podređen caru. Formalno mi imamo taj neki oblik dopunjujućeg odnosa između cara i patrijarha, ali ne treba gajiti iluziju da je tu postojao neki paritet, čak nije postojala bilo kakva mogućnost i pomisao na određenu vrstu rivaliteta između te dve institucije. Naime, može se slobodno reći da je patrijarh tu samo bio jedna figura, jer je car uvek bio gospodar crkve u Vizantiji. Tako da, imajući u vidu da se uvek vladalo načelom lične vlasti i lične volje, to jest samovolje možemo reći, ni sama pozicija patrijarha nije uvek bila sigurna do kraja, nego je u velikoj meri zavisila upravo od milosti samoga vladara, samoga vizantijskog cara. Dakle, on je čak imao i tu formalnu moć i pravo, neprikosnoveno pravo, da imenuje i smenjuje patrijarha u Antiohiji i Jerusalimu. U stvarnosti, u praksi same Vizantije, model koji je bio na sceni možemo označiti tako da je u Vizantiji delovala jedinstvena sila, a to se može okarakterisati kao neka vrsta sakralnog apsolutizma. Jer u tom nekom svom osjećaju svevlasti i svemoći, vizantijski car je smatrao da je on bio odgovoran samo Hristu i da je upravo pred Hristom on bio taj koji je glavni zaštitnik i branitelj pravoslavlja u istočnoj Evropi. Kada je reč o načinu zaposedanja vlasti ili, da kažem, sticanja vlasti ili dolaska na prestol, može se reći da je do 10. veka u Vizantiji na neki način se zadržao taj neki recidiv rimske republikanske tradicije i da su vladari uglavnom bili vladari izbornog tipa, vladari su se birali od strane vojske, od strane senata, birali su se aklamacijom i ono što je jedna od ozbiljnih i bitnih karakteristika same Vizantije kao civilizacije, a pogotovo vizantijske političke prakse, to su te čuvene vizantijske ceremonije koje su imale određene sakralne elemente, jer ceremonijama se na neki način želelo da samu tu proceduru, dakle pogotovo kada je reč o ceremonijama prilikom izbora vladara, samu tu proceduru vladara, da se ona predstavi kao neka vrsta božanskog čina i da se njome pribavi na određeni način, možemo reći, višak Božije milosti. Vremenom taj koncept izbornog vladara jenjava i na scenu polako i u Vizantiji dolazi oblik vladavine sa naslednim monarhijama, dakle dinastički model. Rivalitet između Rima i Carigrada bio je takođe jedna od sve prisutnih kategorija političkog bivstvovanja Vizantije i delovanja vladalaca, tako da se Vizantija kao država doživljavala kao zajednica naroda u ekumeni pod, veoma je značajno naglasiti, pravovernim carem. Vizantinci su istrajno gradili zamisao o caru kao Božijem poslaniku i gospodaru čitavog sveta, koji je otac svim ostalim vladarima i po prirodi stvari sa svojim narodom ima tu neku patrijarhalnu i očinsku ulogu nadzora nad ostalim narodima. Patrijarhalna komponenta je bila nesumnjivo sastavni deo cezaropapizma kao oblika vlasti u Vizantiji. Dakle, kao što vidimo, uvek je snagom tog zajedništva svetovne i duhovne vlasti i moći koju je vizantijski car nosio u sebi i zastupao kao jedinstvo dvaju suprotnosti koje su pogotovo kao suprotnost, videli smo, funkcionisale na zapadu Evrope, pribavljalo je dugo snagu i samom konceptu vizantijske države. Princip koji smo malo pre pomenuli, a to je da se car smatrao kao svetim ocem svim ostalim vladarima, je takođe bio jedan od instrumenta vladanja nad jednom velikom megadržavom kakva je bila Vizantija toga doba, jer samom činjenicom da su namesnici i vladari i autokefalisti po provincijama Vizantije od strane cara smatrani svojim rođacima, sinovima, potomcima, stvarala je rivalitet među podaničkim nižim vladarima, koji su praktično na taj način pokušavali da izbore što bliže mesto za sebe do samog vizantijskog cara i na taj način je zaista jednim lukavim pristupom vizantijski car uvek imao jednu smanjenu mogućnost pobune unutar vlastite države konglomerata. Kao što rekosmo, cezaropapizam je model vlasti koji je funkcionisao i u drugim nehrišćanskim kulturama. Naročito je značajan i naročito se ispoljavao u modelu vlasti Osmanskog sultanata, ali to je oblik vlasti koji ćemo uz principe cezaropapizma koji su primenjivani u staroj, pa kasnije i u carskoj Rusiji, pominjati u našem sledećem druženju. Ja bih sada na ovo mesto stao, ja bih vam zahvalio na pažnji i u duhu svih ovih teških trenutaka kroz koje naša država, naša regija i ceo svet prolaze, a vezano za krizu sa virusom COVID-19. Poželeo vam dobro zdravlje, pozvao vas da svi zajedno budemo odgovorni kako prema sebi, tako i prema drugima, da pratimo uputstva koja nam daje struka i da se u što skorije vreme živi i zdravi ponovo viđemo i ponovo družimo, kako jedni s drugima u krugu svojih porodica i u krugu svojih prijatelja, tako i mi ovde u Kulturnom centru grada Novog Sada sa svojom publikom na koju smo godinama naučili i navikli. Poštovani prijatelji, pratioci YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad, ja vam zahvaljujem i do novog druženja, prijatno.